šta se? Evo, moram da sačekam Eru da se vrati. Ero, molim te, sekund. Malo da je, Ero, bježi Samiću, a? Ajde sad. Znači, meni pre svega nije jasno zašto hoćete da isterate na video našu što nije istina. Evo, sad je Era, to je pre 15 minuta, pre 15 minuta, pošto pričate stalno nešto, ne mogu da dođem do reči, rekao si da, kad su bile nominacije, sam ceo dan cepao drva, samo da ne bi dobio te štapiće i ostao. Jes. A svi ste se, to je ti, Miki, ste mi prvi rekli u lice kako sam spavao ceo dan i kako mi jako zamerate da ste zbog toga promijenili neko mišljenje, pre svega Miki da mi ne da štapić. Jel tako? Zašto sad druga priča? Čemu to? Ti, imaš još što da kažeš? Ništa, samo to. Ne, sad ću ja da ustanem pa da kažem tebi ovako u lice. Šta si rekao Mikiju sad, kad je Mikije rekao da vadiš eksere? Ponovi ti tekst koji sam te, da te ja ne citiram. Rekao sam 5 puta da ne znam. Vi ste šest puta... Znam, ali neću, ovo mene nervira. Dobro, znači, šest puta sam rekao da ne znam, vi ste mi sedmi put pitali, ja sam rekao jednostavno neću to da radim. Znam, ali neću, ovo me nervira. Ne nervira zato što ne koristi vam da na 3 minuta izvadim jedan ekser. Da vam koristi na 3 minuta da izvadim ekser, ja bi radio. Izvadi jedan ekser na pola sata da naučeš. Naučio sam i vadio sam posle eksera, nije problem. Posle gledaj. Na ova ruža nam uzeš 10 litara mlijeka. Taman kopa puna i ti ne obratiš pažnju, ona udari nogom prospe i ostalo smo bez mlijeka. Onu kravu koja nam uzeš 10 litara mlijeka udari nogom prospe. To je isto slučaj sa tobom. Ali ja eksere nisam zakucao posle, nego sam ih izvadio, ostali su izvadili. Izvadi jedan ekser za pola sata, ali izvadi ga u srce. Nemoj da nas... Da gunđaš. Lepo je to... To ne može da gunđaš on. Prvi ja ti ne da. Zato što... Žime, Andrija se zoveš, kao ja.